Zdravo svima ljudi, dobrodošli u moj novi video i kao što možete da vidite po naslovu ovog videa, danas ima da istražimo ovu kuću gde živi ova žena, ima da vidimo što je ova kuća ukleta, šta to dolazi kod nje dok ona spava, neki speaker man, neki sa više nogu, da li je to onaj moj speaker man pauk ljubimac, da li je on ipak živ? Da li je on ipak pobegao, pošto ga ja nisam vidio od prošlog videa, ne znam gde je, pobegao je. Da ne dolazi on slučajno ovde. Da možda on ne ubija ljude u ovom gradu, možda je opet poludeo kao i prošli put. Tako da, danas ćemo da postavimo kamere ovde, postavit ćemo kameru u ovoj kući. Ona kad legne da spava ima da gledamo, da li će neko da dođe ovde i taj speakerman, da li će uopšte da dođe. Tako da... Ajde mi da postavimo kamere i da odemo odavde, on dolazi preko dana, noću izgleda spava, tako da ona kad ima popodnevnu dremku, on dolazi. Tako da sada ćemo sve to da uradimo i da postavimo kamere odmah. Kamera može da bude baš ovde, ovako da gleda tu gde ona spava, tako da ti slobodno možeš da ideš da spavaš. Ja idem u drugu neku kuću, idem tamo preko puta ću da idem i... da posmatram kameru, tako da vidimo se, ako se nešto desi, ja sam tu i stižem odmah. Ništa ljudi, izgleda da je ova žena preplašena, nije rekla ni jednu jedinu reč, tako da eto, ona me je zvala da to uradimo, tako da nije ništa strašno valjda, neće toliko jezivo da bude, barem ja mislim. Evo sad, ovo je prazno, ovdje ćemo da sednemo i da gledamo ovu kameru, da vidimo šta ona za sad samo sedi, tako da ono, ne znam šta će da se desi, ne mogu da pomeram kameru, inače samo je ovakva kamera. Sada čekamo da legne u popodnevnu dremku i da spava. Okej, ljudi, za sada ništa nisam čuo, još prošlo je sat vremena od kad smo stavili te kamere, ništa se nije desilo tamo, nema ničega. Vrata su otvorena, ne znam da li su vrata bila otvorena. Ajde da pogledamo mi ovu kameru. Okej, možemo sada da vidimo kako ona spava ovde, ali ovde je neka krv. Okej, ako se nešto desi, ja ne znam. Čekaj. Jel vi vidite tamo? Jel vi vidite tamo? Krije se nešto. Jel to speaker pauk? Čekaj, jel ovo krv? Jel ova krv bila ovde ili... Jel on to njoj pio krv? Eno ga tamo. Čekaj, jel će nešto da uradi sad ili... Šta? Ljudi! Gle, stoji pored nje! Čekaj, ne smemo još da brzamo, ne smemo da idemo do tamo. Moramo da sačekamo da vidimo šta će da uradi. Opet se ovo desilo, gledajte šta joj radi, uzima joj krv! O ne, moramo brzo da idemo do... Brzo idemo do te kuće da vidimo šta se dešava. Jel ova kuća, to je ta. Ju, gledajte šta se desilo. Gledajte, ima krv po sebi! Jo, gle ovo crne oči, gledajte, ova žena je mrtva ljudi, onaj speaker pauk ju je ubio, lele, ništa ljudi, morat ćemo mi da legnemo i da prespavamo u nekoj kući, ovde ćemo mi, da se pretvaramo da spavamo dok ne dođe taj speaker man. Brzo moramo ovdje da postavimo kameru jednu. Isto će da bude ovdje, vidite me, to je ta kamera. Vidite me i tu ću ja da spavam, pa će valjda da dođe taj speaker man pauk ili šta već, nemam pojma. Tako da, evo je ovdje kamera postavljena. Mi sada idemo malo kao da se pravimo da je ovo naša kuća i da čekamo tog pauka. Možda se pojavi ovdje negdje, možda se pojavi ovdje u ovoj kući ponovo. Ne, ova kuća treba da se zablokira. Ova kuća ne treba više. Ovo trebamo da zablokiramo. Ovo treba da zablokiramo definitivno. Ovako, da više tu niko ne ulazi. To je to. Jer ova kuća je sada toliko opasna da niko ne sme ovdje da uđe. I prozore ćemo da zablokiramo da niko ne može da gleda. Jer ono što je unutra je veoma opasno. To je to. Sve je zablokirano. Garažu ne treba da zablokiramo jer ne možemo ni da otvorimo. Ipak ćemo da zablokiramo i garažu da niko ne može da uđe unutra. Niko ne sme da uđe unutra jer je ovo područje je sada veoma opasno zbog tog speaker man pauka. Ne znam da li je to taj moj ljubimac, ali ja mislim da jeste. To je to. Cela kuća je ljudi zablokirana.
Sve je sada obezbeđeno da više niko ne uđe unutra. Policija će uskoro da dođe, ali pre toga ja moram da pronađem tog Speakerman pauka. Ja ću ovde da legnem sada. Da legnem ovako. I kamera će valjda da zabeleži ako dođe ovaj pauk, ne znam. Ništa ljudi, ajde mi taman onda da prilegnemo malo, da spavamo i da čekamo tog pauka. Ljudi, za sada ništa nije došlo, ne znam šta da... Šta da kažem, šta je bro ovo? Gle ovo! Mrtvi ljudi ovde! Šta, ovo je kičma? Da bre, ovo je kičma. Jel tu uradio Speaker pauk? Jel tu uradio Speaker pauk? Gde je taj Speaker pauk? Moramo da ga se rešimo jednom za svagda. Čujem ga, čujem, o, evo ga, evo ga, evo ga! Umri, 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 glupavi Speaker pauk! Lele, lele, lele. O, ništa, ne može da ga uništi. Gde beži? Ne, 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 ubiće druge ljude. Ne sme da ubija druge ljude više. Ne sme da ubija više ljude. Okej, moramo da smislimo plan. Moramo da smislimo plan kako da ga... Kako da ga... Ja, možda da ga negde zarobimo. Kako da ga zarobimo, ne znam. Čujem ga, prati me, gde? Wow, gle kako se smanjio! Lele, smanjio se da bi mogao da bude brži. Lele, što je brz. Čekaj, moramo da... Smislimo neku taktiku, kako da ga negde zaključamo, čekaj, može tamo, može, čekaj, ja imam i ovo, da ga zablokiram, okej, okay, uđi unutra, uđi ti, lele, lele, uđi, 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 ja, uništio je, da li može da uništava to, to je to, brzo, zablokiraj sve, da ne može da izađe, neće valjda ovo da uništi, to je to, uspio sam, to, o, izašao je, kako je izašao, mislio sam da ne može. Mislio sam da ne može. O, skoči, skoči. O, povećao se, povećao se. Ne znam kako tako može da menja svoju veličinu. To je neverovatno. Ali moramo da ga uništimo. Samo što ja ne znam kako da ga uništimo. Jer ne pada mi ništa na pamet. Ovi metkovi uopšte ne rade na njemu. O, možda zvučnik neki ako imam. A nemam nijedan zvučnik. Ne znam da li će zvučnik da radi na zvučnik. O, uđi ovde, uđi ovde, uđi ovde. Lele, čekaj, čekaj, čekaj. Ovde već mogu da se odmorim i da smislim plan. Ne znam, nemam pojma kakav plan mogu da smislim. Okej, evo ga neki igrač. O, ubio je i tog igrača. Verovatno ima još nekih ovde ljudi, tako da... O, jeste, evo ga. O, gle, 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 ovo što radi. Šta je bre ovo? Mogu da uzem ovo? Uzeo sam to delo. Ovo je zombi neki. Ovo je ladno neki zombi. Okej, coach... O, mislim da će da ih ubiju, da. Coach je mrtav, ali ima ga još jedan, čujem ga. Ali ne znam gde je. U, on leti ladno. Ti imaš neke moći, ej! Ajde, pucaj ga, ej, prijatelju, udaraj ga! O, nemoj, uu, ima tiganje ili šta već, udaraj ga, to! Jao, umro je odmah. Ajde, tu su još neki ljudi, ajde, napadnite ga! Lele, umrli su obojica. Obojica su umrli. Šta radi onaj? Sa nekom šipkom hteo da ga ubije. Pa, brate, ne možeš sa šipkom da ga biješ. Da pokušam da pričam sa njim. Ej, Speakerman, Spider-e, jel me se sećaš, ti si mi bio ljubimac? Izgleda me se seća, eau, alma da, me se seća đavola, neće onda me se seti nikako. Vidite koliko je poludeo. Čekaj, ej, jel mogu da ga uhvatim. E, ovde je policija, taman, ja, nema nikog u policiji, šta da radim ja sad? Izvini, ali previše si napravio danas, previše, previše zločina, moram da te skamenim. Evo, ovo je, izgleda ljudi, jedini način da ga konačno... uništimo. Možemo mi da ga ponovo vratimo u normalu, ali ne znam da li je to dobra ideja. Skamenili smo ga, evo ga tu kod policije, ovde je policija. Tako da to je to. Oni će valjda da smisle šta će da uradi. Verovatno će da dođu TV menovi da ga odlede, to jest da ga pretvore u normalu i da ga prouče, da vide šta nije u redu sa njim. Ovo je bilo jako užasno. Ova epizoda je jako užasna bila. Ona žena je mrtva. Za malo i ja da umrem. Dobro. Barem smo zaustavili tog Speakerman pauka. Ništa, ovdje ću da završim video. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, ostavite jedan like, subscribe i vidimo se u sljedećem klipu. Pozdrav!